Slaba leva. Što ti radi? Bravo, Neci. Au. A gdje ste vas trojice? Nema prsta, ne vidimo ga. Što je, kako sve? Nema nigdje. Ispadne pa i njega doplaći. Evo ga. Sad su 2 gola. Da, 4. Kako Marko, da? Da. Tvoj? Da, prvi i sad zadnji. Mislim, trenutno poslednji gol. Ovo je svili u hladno. A još i dugačke rukave imaš. Ispod. Marko, dovoljan samo jedan da ima s kim ono da se doda i da mu vratiš. Ajde, uđi! Jedan bar da ga daj jednom. Evo ga! Bravo! Neću Peter. Nema ona pojma kak je da peca. Dok koliko je ugazi u vodu. Bravo. To. Daj ga. Gol! Evo ga! Bravo! I kaže, vuče dvojica izlaze, sad ih 4 na terenu. Aha, kaže vuče odmah dvojica. Dobro, nisu trojica, 3 vuka ima, dobro, nisu trojica izašli. Sve vuko vuče, sam Tarović. Brani Lanče. A, danas ga nema na terenu. Nema ga uopšte. Koga? Sarajli. Sarajli. Evo sad smo ga urekli, prošao, vidi ga. A sad je šutirao na gol. Sad je šutirao na gol, iskreno. Nemanja. Akcija propasta. Odišao. I meni već pri kraju baterija na aparati. Evo, golova, zašto njega izvaju uopšte? Ja to ne razumijem što ih koga izvaju. Moraju svi da igraju. Ne, moraju deca svi da igraju. Ne bunim se. Možda će minut, 2 do kraja, on tako uvijek. Budi zadovoljna ako ide 20 minuta deta, to je okej. Pola Ne utakmice. bunim se ja uopšte za Marka, ja sam samo prokomentarisala zbog Nemanje, zato što... To tako treba. Evo ga. To! Ili ovdje se važi ona treća utakmica, sigurno. Ali uglavnom rezultat je 7. 4, trenut, 4. Uopšte toga. Da, pitanje, ali nema ih toliko. A možda traje 60 minuta? Ne, 40 minuta, a sad kako se dogovore. 40 minuta se bode. Šta je ovo? A vidiš, odmah. Kako lepo kad u nogi protivnik. Kako kad u protivnik. Lepo izveo sam što ovo izgubilo.
Njih dvojica, njih četvorica drže. Čuj dede što se ludeo. Izgleda se došli s velikim ambicijama. Pa naravno, pa sva deca koja dolaze igraju fudbal igraju sa velikim ambicijama. Sad došli su da izgube. Pa niko ne dolazi da izgubi. Ja im odno keksa juče u Bački Petrov. Evo, Sva se najeli. izgleda. Sad ne mogu da te čekam. Evo ušao Bata, Opet? ide sad dodalo, ušao je. Pa vidi se ono, Vuk izađi. A to imaju utakmicu i Dakijevi. A meni je Sarajlija pravi fudbaler. Pogledaj ti te njegove pokušati, trčanje. Ovo je drugi smak. A, Daj mi Marku. O, Dodoj. jo, I ovo je bilo, izgubili smo, vidiš gdje stavimo. Da ne vidiš da dolaze druga deca veća. I oni ne vide. Ajde daj Marku. Evo sad a ti kako si mu do... Ajde, hat-trick pa nosi loptu kući. Napadni! Aj, Samo moraš još Nadu pitati. Dobro, nemaš tu. Opet si pao prosto. Evo ga Marku. Evo što ga nosiš onda. To nema igrača ovdje, zašto Vuk ne znam gdje stoji, ja? Ajde. ja. Uđi. Kome? Go! Ne miči se da glasa. Ja ne znam sad da li ću naći Maja te prste. Ne vidim ga Maja. Evo ga. Aha, svi ovdje. Pa da. Naravno ti to. Jedno nareći. Ja.